kaže, malo sam zabrinut. Imamo još neki oko 90 milja, to je 150 km od prilike. A već smo sa gorivom niski, super niski, ali kažu ovaj jedan u seriji ovoj jednoj, pa kaže, pusti kazaljku, to je samo ovaj da plaši ljude, ovaj samo vozi, ništa ne vredi. A pa ne znam, vidit ćemo kako stvari stoje, da li ćemo morati gurati kamion prije pumpe ili šta? Ajde, vidjet ćemo. Trebalo bi biti po mojoj kalkulaciji dovoljno, ali ne znam, trenutno potrošenih 166 galona goriva. Tako da, vidjet ćemo. Pa evo koliko nam je ostalo, 85 milja, tačno. I eto, Raja, do sad smo prešli, otkako smo krenuli, 816 km i imamo još do kraja gdje ćemo spavati, imamo još 336 km. Tako da će to biti 1152 km otkako smo krenuli od kuće do spavanja i tu ćemo onda da odspavamo svojih 10 sati što moramo. Možda malo manje, ali eto. Tako da sutra novi dan opet, jer imamo pred sebom dosta kilometraže, to jest miljaže i eto tako. Pa ništa, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!